Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Sad je nekih 10 sati, tako nešto, pola 11. Danas je 11.8. Vidimo da se tu idemo. Tako kasno. A sad ću vam reći jednu činjenicu. Ne znam ako se sjećate, išli smo jedan put s Goljaka i kad smo pričali o novom mobitelu i svašta nešto, ako se sjećate moje dileme, kad sam pričao da možda se ne bi trebao prodati za milimetar dva. A dobro, nije baš milimetar dva. Pa je 200 megapiksela, ovo je 50. Znam da je 50, ali gledaš malo i kako bi on eto malo jači. Sve mi snimamo prednjom kamerom, nešto manje. Ali sve vidim. I što se je desilo, jučer smo bili na stroje, malo na rasklađivanju u McDonald'su, na shake-u. Pomfriju ili tako nešto. Ja sam teo da uslikamo da imamo za Instagram i na zadnjim kamerama, ne na selfie kamerama. Na glavnoj kameri zadnjoj. Da. Je naš nađena ogrebotina, zapravo razbijeno. Da, razbijeno i to onako, mislim da je... Da je neko šakom bubnu unutra. Da, znači, ajmo to tako reći, baš je očišno, mislim da je otišlo do očine i do samog projektora da je otišlo, jer dosta kad se prođe rukama trlja, dosta ja mislim da bi mogao skinuti tu plastiku ili staklo, to će već je. Tako da mi danas idemo kod mog prijatelja, pošto su kod... Kako je taj mosto? Da. On je da se sad ne otvara klima, pa on da. Pa zato idemo, zato... Malo kasnije idemo, a kod njega je ostala garancija i račun, tako da, a sad ne znam šta će biti. Hoće se to ići pod garanciju, neće, ne znam. Je, ne znamo kako je nastavljeno. Da. Druga stvar, ajmo iskreno, ja vam nisam... za mobitel koji su previše ušminkani, tako da se kad ih koristite da se nad njima tresete. I Samsung kao Samsung mobitel je onda drugačije kamerice slaže i postavlja, tako da je kod Samsunga malo bolje, čak i plastika je bolja i sve. A ovo je sve pokriveno staklom, tako da ono, ne znam, iako se taj telefon vrati, mislim da ću ga dati u oglas i prodati. Jer ne mislim se dovesti do takvog nečega i da ću probati otići ja naći neki malo bolji Samsung, pa ako ga treba na rate ili na pretplat ili nešto, da ću ga uzeti na pretplat. Da, ja sam prije ovog Samsunga koji sad imam, imala Xiaomi, samo nisam ne sjećam koji je. Mislim da je bio Xiaomi Redmi nešto. Sad bila sam dosta zadovoljna. Xiaomi kao Xiaomi je okej, okay, mislim, nije ovaj... Sad kad izađemo na trgu moram vidjeti ili još prebacim nekakve podatke s njega i to pa ćemo resetirati telefon. Otićemo negdje u plan, ako nije do kraja to napravio, da napravi do kraja. Resetirat ću telefon. I onda ću vam u tom videu pokazat što se točno desilo, jer kažem, ja godinama imam Samsung i na jednom Samsungu se nije tako nešto desilo. Tako da on... Tako je, Bože moj, ali eto, dešava se i najbolje. Ja sam prije 5 godina imala ovu majku u kumi. Bila sam jako zadovoljna. A poslije, kak sam imala tu nesreću, još je poslije nesreće jednu godinu dana zaradila.
Neki stara. Eto, išao sam samo pogledat. Ajde, sam se mi još zanimala i bila sam jako zadovoljna s njom. Kažem, još i možda godinu dana nakon nesreće radila i onda se počela sama od sebe, valjda zbog tog udarca koji je, kad je letila torba i sve, i ja skupa sa torbom i sa svime, valjda počela unutra se vama počela od te, ta cijela tehnologija unutra. Mrznuti to, a sad više vidim da nemaju više Microsoft Lumia. Ali bilo su dobri mobiteli. Bilo su dosta povoljni što se toga tiče. Da. Tako da... Eto, šta drugo reći, ljudi dragi. Tako je, tako je. Ovo je Xiaomi što je bilo. To sam ja sa prvom plaćom sebi kupila mobitel, prvi mobitel. Koji sam se mogla priuštiti. Ma nije, nego oni sad svi radite mobitele. Kako bi ti rekao, ono, šminka, potrošni materijal i to je to. To oni svi tako naprave da ti si svake godine s novim mobitelom nekom ne biš. I to je zvao na kraju. A šta? Mi se uskoriti. Ne, da mi se više u godinu i ništa ne htjeliš. To je, ja kažem, ja sam se možda sa tim Honora malo i zeznio. Jedan put to, kad davoliš nekakav telefon. I znaš ko kako radi konstrukciju telefona i poznaješ ga u dušu, a ovo, ja nisam baš ljubitelj. Ono, ja imam Samsung pa gledam, ne znam, ko moja bivša što je sad prešla, ne znam šta. Ja ako Samsung imam, Samsung ću imat ono do kraja. Znam kako koji diše i kako ima konstrukciju tijela i svega. A ovo, znaš, kad se svi probijaju, radite nekakve mobitele, bitno da rade, malo ne baci jaku elektroniku gore i onda. Znači. Tako da ono. A čekaj! Tako da ti je to, o tome se radi. I to ti je, to su činjenice. Tako da, telefon je telefon, a sad, ono, jeste, volim malo veći ekran da se malo vidi okolina, da nismo nagurani unutra po kokoške, ali ono, opet gledaš kako telefon izgleda. A Honor da nema te opne i tog vraga, da je bio ovako kao Samsung, da ima neku plastiku koja bi malo koliko toliko to zaštitila, to se ne bi desilo. Ovo je prošlo svašta, svugdje je padao i ono, telefon. A sad, ako ćeš ti raditi o telefon, Mercedes je luksuz, onda... A nije F-in, 400 euro. Oprosti. Ja sam mogao za 350 euro, znači, telefon da bi imao romobil za petero člana obitelji. To su telefoni. Hvala Božu mu, to je... A
robi kao robi, on isto može mi dati dva dana da ga samo vidim i isprobam. Meni taj telefon onak nekako mi baš ne leže u nekim dijelovima, ali dobro, ajde. Onda sam se privikao na tu jaku kameru i ovo i ono, i onda je to išlo. Sad kad je, ne znam što je to. Da će se vidjeti koliko će košati. Ovako ovo bi... Ali ja, to baš kogu za ako da je šakom izdavljeno. Da. I to će ti biti problem jako... I to će barem 50-60 eura. Prošlo... Da, ali mislim da će to ići ne pa tvorničko, nego pa tvorničko. Da, to će ići. To svakako ide. Ako mehaničko oštećenje, onda će je skuplje nego da je... Pa naravno. Tvorničko oštećenje, bojim se da će... A to su kamere veliki. Lečere, velike razlučivosti i mislim da će ti to biti to pola Božega, prosti ko pola mobitela. Pa da, pa to ti kažem, da. Onda ti se više isplati, vidjet će šta će biti, neće ti ništa govoriti. Ma se... mislim da je to, da je to tak kak je. Da si ti ženar možda. Evo, spit. Nećeš, dobro, ne si ti tjera. Nešto na silu tjera, tako mislim, ne možeš piti, neće ti tjera. Tako da... Ne mogu ni ja uvijek piti. Jeste. Tako da kažem. Ja kažem, reko idem danas tuć te videe i ovo i ono. Danas sam doma, ne idem na stara, ne idem nikuda i sve je evo više što se desi. I onda kad mi neko kaže, sad ti planiraj nešto. Ne možeš planirati. Nije, možda te mama zvala samo da čuje kak se. Kak je prošao s Marijom, ovih dana je to. Ja ona reći, oj dođite, joj, ja, reći ću, može. Pa imamo jela, imamo sve, ne trebamo dolaziti. Može će i ti poslati poruku. Ne, danas nećemo doći. Stvarno mesa imamo, moramo to mesa potrošiti. Meso će nećemo. A ima i mali. Pošaljaju poruku da ne mi sve neće javiti. Uvijek. Budi mi čak i nazvala i rekla je ovako. Da, da. I tako ti ne bi sad. Prijatelju, voziš kombi. Mogu si da šlapu. Prvo radiš prekršaj, jer ne smiješ. Lijevo možeš gledati. A sad znam da on hoće lijevo. Jako, jako dobro, baš za ovim kamo se strinu. On je sebi zacrto da će on ići lijevo i gotovo. Ali nikoga ne pušta što je. I neka ne pušta. Nikoga ne pušta. I ne treba. O, Bog te ubio. Koji si ti siroman. Ja bi mu takvu... Ne, mislim da je ovo za desno, za lijevo, za desno stoje. Za desno da, za lijevo ne. Jer je puno linije. Ajde, idemo do Petrove pješice, pa ćemo na tramvaj, pa na trhove. Možda će i ovo dole biti gotovo.
dalje 30, a možda bude. Ne znam. I onda kupiš mobitel, na kojem ćeš se trebati. Ma ja sam se možda izeznio, ja sam trebao, kad sam bio pri svom, ono ne treba mi, možda sam trebao i ostati. I onda kad bude nekakav, sam se mi negdje na nekoj akciji, negdje i uzet ga i gotovo. Jel to... Samsung. To je telefon godine. Ponor, ne znam, možda ću imat još ako se sad popravi, još 2-3 godine i vrat bolji i nije on loš, ali... Koliko ih je otkonano? Ne znam što bi čovjek. Joj, vidi kampera, joj. Ide meni kamper. Ja bi reč, sutra ne moriš. Tako, tako. Da. Ali kad gledaš, vidio sad je modern kamper. Koje bakrači, apartmani, kuća na moru, to je nekad bilo, sad je kamper za isto koji što imaš sve na jahti. Jahte su tako dobro sređene da možeš biti cijele godine na jahti. Tako da, ono. Šta bi čovjek više na to sve rekao? Sutra radi do 19. Od 12 do 19. Pa ne znam, možemo. Možemo ovaj. Pa ne znam kako da radi, ja možemo. Ne znam. Probati. Koliko ti rekla, je 3? Da, ali ja nemam... Nisam uzela papire, ništa nisam uzela. A onda ću mislim. Kad nisam radno znala kako radi, znam tako. Ostalo od 2020. te tu nam neću izvučala, ovo sad čekam da vidim dalje šta će. Da. Moram i smrtni liz radi ojba nešto. Ali ne znam zašto se to nije na ovoj imovinskoj odmah to riješimo. To da postoji nasljednica, postoji, hoćete mi ovdje to hoću, hoćete ovo hoću. Ja sam dok sam zatvarala račun, nije bilo,
to je još bilo u 10. mjesec. Onda ovi nisu vidli da je bilo u 10. da je bilo u 8. mjesecu mirovina koja nije dignuta, pa nije mi jasno šta je to. Tako da neko ima važno u sebi tu mirovinu. Pa ne znam. Daj nam, što je bilo? Daj ga pogledaj, što je. Ništa. Nije ti se to popiče, hoćeš vode. Hoći vode. Dobro. Uzmi bocu u ruke i pij vodice. Ajde. Podavno. Sada tek skuži gdje nećeš pići. Dobro. A nećeš bo meni prelijevat vodu. Tako, znam ja što ono, to će se nositi. Ivan je sad je zakuhalo opet. Da. Ne može me to sad nositi. A meni još ni kičma nije prošla, je da mogu hodat, ali... A, da. Jedino ako hoću da im opet blokira kičma, onda ga mogu nositi. Ja kažem sad u ovom setu babinja neće biti posjeta jer svi će nositi to malo dijete, ja ne želim. To je prva stvar. Nek su to čiste ruke i sve. Ne više, i sad će biti, ono, samo obitelj, ali jako će, jer Valeriju neće ni reći ništa, bore je korona, ne bi volio više, ono me je ubijalo, ne znam šta je bilo ni 3 dana, a mene je ono ubilo. A dobro, dok se djete rodi pa više neće biti ništa. Pustiti to, vidiš da je čim je vrućina, veće su u stvari. Noš. Tak da ono. Svi onda nose to dijete i onda šta? I onda mi pasujemo. Noš, dijete treba od malena malo da on spragnije. I čorno, jako čorno će to. Pita da ja sam sve izgleda. Može. I to će biti rješenje. Ja sam pokusio na tu temu. Ne, jaslice, vrtić, mala škola, fakultet, srednja, šta hoće. Ugotovo. Ovo što je on jučer radio pred kumom, to je on. Okej, ja mu mogu popustiti da mene lupa i to, ali kuma ne može. Kuma mu je mogla vratiti. Malo je neugodno kad te nekom šlopi s nekom plastikom ponosi. I onda meni isto tu gura, imam onu plastiku. Da se mi je napravio operacije sinus. A kaj je bilo? Ajoj, kaj je teško? Da, od tebe se Ivan priča. Da. Od inače, jesen ideš u vrtić, sad smo se pulali upise, a idući godine ćemo se na vrijeme upisati gotovo. Da. Ideš od 2 godine u vrtić i gotovo. Da. Onda ti tražiš tetu da te nosi. Da. I onda ti teta bude nosi jaka. A? Onda ti teta bude. Teta te bude nosila, onda Ivane.
tako da imam to tako da se mi stoji. Da. Nije. Ma malo ti treba da ti se pokuži. Ma. To ti ono isto koji kad su one ponije. Pa radili sa onim. Šta je da ide. Sve ženske u haljini. Sve, nema nijedna da bi vozila. Ne, u haljini su to vozila. A jedan pa smo mi bili Buševci. I ja kažem sve mi, nemoj mi reći da ova tvoja prijateljica ide s nama. Da, ide. E, rekao ona nije normalno, ona je luda. Pa zašto? Pa rekao, pa nije je brut. Pa rekao, dobro. Ali ne dao Bog da kolonu da ustavi. Ne bi se haljina poderala ili zapetala. Ne dao ti, rekao Bog. Kolona mora ići. Nema stajanja. Ili ćemo je dobilati. Ti rekao, ako si stani, ali ja vozim za Buševac. Zagreb Buševac vozim. Pa ti to znaš? To znaš gdje je Buševac? I izađemo tamo iza Buzina. I evo nje, ono od vrućine, sve. I skoro ženkica, pa drkne. Ne rekao, super ti bilo. Eto ti Đurđica. I tako, tako. I ženki se lijepo pandrkne. Došla sva krvava u Buševac. Ja velim, a jes pametna majka ti tvoja. I tako. Pa nije što nego hoćeš da se jeo? Pa ne. Nešto tako gore. Mene ide od njega. Pogledaj što on hoće. A šta bi ti? A ja idem pogledat gdje sam s ovim. A kaj bi ti, Ivan, a? Gdje je odluče? Gdje je žustičika, a? To sve, znaš. Evo, i onda kad neko neš priča, onda je to... To je... to tako, je. Ajde. O, Bosko, pa vi... Dobar, jesu. Evo je.
Kako se kaj? Šetnja? Je. Dobro. Pa evo, šljakamo neko, preuređujemo neku sobu, sin, tam nešto. Pa moram do željezare tu negdje. Jel Bernard još živ? Je, ali mama mu je umrla sutra sa hrazom. On je žila u momak, ali džabe mu to. Jer je još stara ekipa, ili nije? Samo je rade. Ne, sad je Zdravko otišao, sad sam od stare, samo ja ostao. Su dva novi došli. Pa, tako te moja supruga. Ne, Mladen. Moj sin. Koliko je sad? Godina i... O, pa dobro, još malo i ne buš mogel tak, buš moral. A druga je već na putu. Pa neko, hvala Bogu. Treba. Ništa, idem tu pogledat u boje lakove. Da. Ništa, hajde. Hajde. Mama je živa. Mama je živa, da. Da, ne, reko, pozdravi. No. Neći onaj kaj volio do onog gorku kao. E, hoću, hoću. Hajde, Bog. Šta je to? Kao, zašto pogorke kavije? A da, te smo mi njima uvijek kuvali kavu. Ovaj. Čekaj, samo malo po desni, taj mati. Eto. To su ti ekipa koja je nama uređivala krov. To je ekipa, da. A taj Bernard, to je glavni. On ti tu radi dole. On je kooperant sa zagrebačkim zgradama. Samo te on radi ravne krovu. Dobro. On radi to. Danas je lijepo ko više radi ovako. Da. Pa. Što što rekao, pa čudan mi je čovjek pa kud bi ga svrsti. Ono. I onda zakopali bi more, a joj to je. To su naši momci. Naši momci koji su vam krov delali. Da. Jeste, imamo sad dok se vratimo. Samo neću ovaj put peći. U redni ništa. Nećemo se da baciti. Još jedan ostatak. Na tosteri nek se speče i pojedemo i gotovo. Kako teško kopira po to. To se je. Stari primio svoj vrst. Pjeva, spjeva što? Vidim kako će ostati. Dobro, znam da pokušava spati, ajde malo odmori. Odmori sim, odmori. Sad ćemo mi. Moj tramvaj. Ovo da ne je vidi. Ovo činjam da je glavno vidi koje je ono skoro 200
nama, ako je ovo... Ali to je zasadno. Dobro. To je tijesto špageti bolognese. A ne, da. Da. Ako, pa... Imaš ti nešto novaca. Ako bude baš... Ne znam, vidiš. Gladan da mu kupimo kakvo pecivo. Za nas lako, a za njega. Vidjet ću kako smo iće trambali. Vidiš da se gospodično ima toliko novaca, kupuje luparija, a onda mene proziva da bi ja trebao. Tamo ti primiš 600 eura, ja primim 400 nešto. Znam da je tradicija na domaćnici, ali ovako... Čim se ti imaš bolje vozika taksije, možda da vidi. Ljudi, čekamo tramvaj i vidimo se na trgu. Eto, dragi naši. Mislim da se malo na zajednici odmorali, ali na sljedeći nekakve bube potjerali. Da. Jer jako, baš jako grizu. A sitne su, nic se ne primijete. Da. Eto, mi ovaj... idemo do mog frenda, odim taj mobitel. Sada je neki 60% teka. Pa ćemo... Kaj su sutra? Sutra, utra, pa sutra. Ha, nazvat ćemo baku pa ćemo se prvo s njim dogovoriti. To stanovi će baba baba. Najveće ćete vidjeti prezentaciju. Tako, možda trebali. Baš baki ga danas odnos, pa makar da na jednu noć ostane. Da, no. I onda mi idemo. Ili da sjednemo kod hotela da pričekam da se uzmem taj stik, pa kad dođemo danas od babe babe i kad se nam pravi ta prezentacija da već malo te videe to slažemo i to sve gotovo. Tako, malo jesmo sad u drugačijem režimu, ali Bože moj, sad ćemo ovaj to desilo se s mobitelom, to kako se desilo. Bože moj, to je sve činjenice, nisam. A sad kad smo ga već kupili, imat ćemo ga kao što smo rekli, vetri. Znači ono kad smo došli, onda je na ovaj, onda je bilo 12, puknulo je to. Da. I to. Uglavnom evo sad idemo. Taj mobitel staviti pa ću onda ja baku nazvat. Da se s njom dogovorimo. Da. Da bi mogo bar 2-3 dana malo ostati. Da to malo sve. Kod nje? Da. Da. Dosta je, a? Dobro, sad je čak i dobro, posle mjeseci, pa je onda to drugačije. Sad možda će biti vrućina, ali neće biti toliko sparina. Sve sad da vidim na koliko je ovaj gospodin. A dosta je velikih, vada dosta je podataka. A 33 njega. Ah, onda što očekuješ da će ti, ne možeš očekivati da će ti za 5 minuta prinesti podatak. Ono što reći ću robiju, da to mi čeka, da to prebaci. Mm.
Ja ne možem ni karticu izvadat. Nije se iz početka. Da. Nije, moramo čekati da se... Da, moramo čekati. Da je bacat odatak. Da. Ne možem ni karticu izvadat. Ovo je mobitel bez kartice. Ne možem si život i mobitel i karoserija mobitela. Tako neko radi te mobitele. Ovo nam ručak. Što? Maksim i onaj ručak nije bilo. Trebali smo svi kupovati sendviče i midna bosta. A ne ono hoće jest ovo, hoće jest ovo. A gle, ja sam se povukao iz toga. Ne, ali glupo mi je bilo to što ona tak. Ona je takva i ona je uvijek takva. To su Karlovčani. Nemoj misli, to mi je... Kad se zabibere nešto, zabibere se, znaš. I to je to, to su činjenice. Ona da, eto, da je mogla uzeti stari autić, ona bi ga uzela. Znaš. I eto, ja sam zahvalim banci što nije uspio. Znaš. Jer bi ga uzela i što? Znači. Ja ne kažem, lijepo od nje da hoće malom kumčiti sve preučiti. Ali moraš znati što je za djecu, a što nije za djecu. Dok roditelji upravljaju... Ali nije što sam 26 mjeseci tamo na onome. Ne, ali dok roditelji... Ali da je djete zrelo da se tamo ono zemljati. Dok roditelji upravljaju životom djece, to onda ne dozvoljava. A kad djete zna da to treba paziti, čuvati i svašta nešto, e onda mu tu kupi... Od 18 ili od 12 do 36 mjeseci piše, znači do 3 godine. Ali od godine... Riba, ti se vrtiš šta piše na automobilu. Znam. Ja tebi govorim drugo. Znači, kad djete razumi da dobije poklon i da ga treba koliko god može mazit, onda je drugo. Dok ja i ti odlučujem... Pa znam, svačate što ćeš reći. O tome se radi. Da, pa znam. A ja hoću reći da nije svako djete... Odmah sa godinu dana tako da može paziti stvari. Da. Ne, kažeš joj da je išao psihologici, šta je psihologica napisala i opet ona po svom trbak. Vuče po svom i vuče i gotovo. Ma ne slušaj ti što oni pričaju. Ne, doktore neće slušati. Dobro, nekad treba, nekad ne treba. Da. Ali ja mislim da je to rađeno izbog praktiča. Ta psihološka procena. Onda. Da vidim, gdje smo. Hoće vode? Još jedan? 63. 93. 63. Ne bi mi mogo da ga ne dirneš rastvorit, ali ne bi nisam da ne. A znaš kaj će vam ja praviti? Ili će on to sve vratiti oko pet? Hoćeš pit? Hvala ću oko... Pazi! Velika ti je rupica pa ti se prodjeva voda. Ali pivo je. Da, ali ona je ušetnjena sestra starija, druga, treća, ona je ušetnjena. Popiješ, postaviš. Da. Ti imaš snogu, koliko imam da se uvijek? Da sam ću mi je to znao.
prošli put nešto ostao da se duče. Ne znam, gledao sam nešto, meni se čini, ali nisam gledao šta. No, daj. Dobro, Ivan je smirio se, sad ćemo 9 eura. Dobro je, Ivan je smirio. Evo Ivan je se. A šta se toliko živče, pa da si smirio? Ivan, ne možemo te stalno nositi. Ivan je sve jako. Sve je u redu, Ivan je. Idemo do snoga, da ću vidjeti šta će, a zašto te tata skida u pričešku? Jebe se vama, vi imate svi klime u tim automobilima. Voli vas briga, zapiše. Jebem ti, šelme. Ma ja ću tako lice morat promijeniti ovo. Ovo je nemoguće, mi se ja voditi. Pa dobro, to je da znam za privrebe, nego se mi popravio ona kolica. Onda smo prešli za stavljeno ljudi. Znači, i tako morat ona velika popraviti, probat popraviti, zato što ćemo... Ne, pa idete na ležaj kopnu, pravdje mi je sjedalica. Ali ono ti je ono što je putila, to je glavni dio. Riba, ide ležu. Ide ležu kad znam. Pa i ovaj će morat jednog dana propadat, pa neće ni on stanu. Pa znam, mi se to ne znam. Propadat će on vrlo brzo. Mora propadat i propadat će. Nema. Ja znam da njemu lijepo se vozika u kojima i svetu. Ja ću se malo voziti, a onda ću se morati da nikoli da stavim na nogu samo i da hodim. Da, da. Vidim da bude umoran. Onda ćemo ga morati, nećemo ga mi moći sad 15 kila dijete nositi. Ma znam, da, da zanim. Onda će se već ono jačati njegove nogice i već će moći stati, sjest negdje normalno. Da. Onda će da dokle i konačno i progovoriti. Pa će reći umoran, sam moću sjest. Da. Ali ti lo kjer gam bis ok. Trebaš lijepo naučiti govoriti. Umoran sam, hoću sjest. Tako je, sinu. Hoću se odmoriti nešto pojesti. Samo ja vidim da mi na goljaku baš nešto me... Ne znam. Do you know why?
bi čovjek više rekao. Dajmo mi tebi, ja ću. Evo Ivan, sad ćemo, sad ćeš papa. Evo Ivan, sad papa. Tata te kupi pecivo i sva. Možemo ti kupi pasta i neće i pojećeš. Da. Prvo jedan ono drugo. Oni jako sigurno. Da. Makar mi je bilo bi zato da neće puno. Pa dobro, imaš dva, dva su. Ne, to vidjeti došli smo s nogovi, vidimo se kasnije.